Ok, nadam se da se sada čujemo, ovo je drugi pokušaj, prvi sam upravo obrisao, pošto se nismo čuli. Dakle, da uključim štopericu i evo nas. Dakle, zašto sam obrisao prvi pokušaj i zašto prvi pokušaj nije uspeo? Ovo je nova kamera. Zapravo nije kamera nova, nego je najstarija moguća. Međutim, šta je bio problem? Bio je problem u tome što kod Logitechove otmjene kamere koja košta dva puta koliko ova, ovde dobijete sliku koja je malo blurred, malo zamućena. Naravno, to je postignuto zato što je to otmena kamera koja vam ima kompresiju takvu da vam je ovde slika dobro komprimovana, ovde je slabija. To sam zaključio, naravno, nažalost, eksperimentalno i ja sam do sada preferirao da bude manji fajl zbog protoka i zbog problema koje možete imati sa tim u odnosu na bolju rezoluciju u ovom delu table ovde. Vodite računa da meni rastojanje do kamere, to je otprilike odavde dotle, pa koliko, metar i po ili manje, tako da je dosta veliko rastojanje, razlika rastojanja odavde do kamere i odavde do kamere. I to ne možemo nikako da izbegnemo. I sve šta je poenta? Poenta je što ja treba da donesem odluku za pitanje koje me se ne tiče. Jer ja prvo imam dobar protok, da li imam 2 GB ili 600 MB, to meni ne znači ništa. Jer sam na dobrom protoku, a pritom mi se nalazi fajl ovde kod mene na računaru. S druge strane, imam problem što ne znam šta, ja i ovako i onako ne gledam svoje videe ponovo, tako da što je nešto blurred ovde, to mi ne znači ništa. Dakle, ja od vas očekujem feedback da mi kažete šta hoćete. Da li više volite ovu kameru, koja je neki Red Dragon, No Name ili tako nešto, ili hoćete onaj Logitech koji je bio do sada u ovim predavanjima. Dakle, feedback očekujem od vas, ja ću sada da snimim ovo, bit će veći fajl, imat ćete sporiji protok, ja ne znam koga koliko to pogađa. I tu moram od vas da dobijem nekakav odgovor, naravno svako će imati svoj stav, ne znam šta ću da uradim, ali za početak da prikupim vaše mišljenje. Druga stvar, ovo što sam vam pričao prošli put, je dosta važna stvar i to je senzor za merenje struje. Taj senzor je bio hit stvar pre nekih 30 godina, ljudi su se masovno bavili time, o čemu će biti reči u sledećoj temi, a to je Lemov strujni senzor koji je 92. patentira, neki Marcel Leter je to uradio. E sad, šta je problem? Problem je u tome što nekada možete da se svedete samo na merenje struje prekidača, to vam je sasvim dovoljno. Međutim, imate situacije kao na primjer kad upravljate motorom, gde imate seckane struje koje imaju ripple i imate s druge strane struju koja je na niskoj frekvenciji promenljiva, recimo nekih 50-60 Hz kada upravljate motorom, neko vektorsko upravljanje ili nešto tako, gde vi treba da znate nešto što je nalik na celu struju kalema u ovom našem slučaju. Da li to može da se izvede u opštem slučaju? Kako da ne, naravno može. Međutim, to nije tako jednostavno i nije tako jeftino. Da izvedete merenje cele struje, vi uzmete pa prvo napravite struju IS. Okay? Pa to je ta cela struja, nju ćemo da zovemo i znak pitanja koju merimo. Znači da nije znak pitanja, ne bismo verili. Okay? Pa onda odavde to IS izvučete napolje. Okay? To je jednostavno. Druga grana je ovde. Pa ta grana dođe na ekvivalent od struje ID. Evo ovde preskočnica i evo ovde preskočnica. I onda te dve struje uzmete i spojite ovde. I ovde opet imate i znak pitanja. Dakle, od izvora dva putića. Jedan vodi kroz jedan strujni senzor, drugi put vodi kroz drugi strujni senzor. Ovde neka bude S, ovde neka bude S komplement. Dakle, seckate struju, čas kroz jedan senzor, čas kroz drugi senzor. Naravno, šta je ovde problem? Ovo je skupo, jer imate dva strujna senzora, koji su do duše zgodno ukombinovani ovde, ali jeste elegantno rešenje, nema šta, ali jednostavno to košta, to su dva strujna transformatora. S druge strane, glavni trošak je ovde. Dakle, ovaj S komplement, možemo sada da ga preimenujemo po uzoru na neke druge firme koje se bave razvojem nekih drugih proizvoda, na primjer softvera, dakle, evo ovako i ovako, dakle, to su vam skupi, dakle, to je skup prekidač i skup prekidač komponent. I onda se postavlja pitanje, da li postoji neko bolje rešenje za merenje struje kalema, a konkretna namena nam je merenje struje kod motora, gde imate neki ripple, evo ga, ali imate i osnovnu komponentu koja je ili jednosmerna komponenta, ako imate DC motore, ili je na niskoj frekvenciji reda 50 Hz, ili 60 Hz, ili 100 Hz, dakle upravlja se frekvencijom, ali u svakom slučaju reda 10 na kvadrat Hz,
je negdje između 10 do 10 na kvadrat herca je vaša frekvencija. Da li može da se napravi nekakav senzor koji će da meri to bez ovog seckanja od jednog senzora na drugi senzor? Odgovor postoji, odgovor je nažalost bio patentiran, pa kako to obično biva, patent istekne. Pa kad patent istekne, oni traže tu extended pretend da patent nije istekao i tako dalje i tako dalje. Naša sledeća tema su kompenzovani holovi strujni senzori. Ali pre nego što pređem na tu temu, da obrišem tablet. Ok, nastavljamo sa kompenzovanim holovim senzorom. Zaboravio sam da uzmem nešto iz torbe. Evo sam sekund da iskopam. A to je patent 1 koji treba da vam pokaže, dakle nije ovo, nije ovo, sad baš da sečem snimak da nije ovo, nije. Mislim, izvaditi nešto iz torbe je problem, excuse me. To jest, nije problem izvaditi, ali problem naći gde se to nalazi. Da, naravno, to će biti da je vaš poslednji dokument. Samo sekund. Nije čak ni poslednji dokument. A, da. Dakle, nađu smo i dokument o Oliveru Heavysidu. Samo sekund. E, da. Dakle, evo ga. To je ovo. To je patent i bit će malo priče oko patenta, a evo kako to izgleda. Dakle, nije poslednji dokument, nego najposlednji mogući dokument. Excuse me što ste čekali, nisam pripremio, dakle, kompenzovani holovi senzori. Ok, prvo s čega moramo da se setimo je holo efekt. I setite se Lorencove sile. A ta Lorencova sila deluje na neku naelektrisanu česticu, ona kaže da je to F jednako Q naelektrisanje čestice puta E, dakle vektor električnog polja na mesto gde se nalazi ona, plus QV vektor krst B vektor. Ovo će nas manje interesovati, a ovo će nam biti jako zanimljivo ovde. Dakle, zašto će nam biti zanimljivo? Ja namerno neću sada da se bavim smerom, znakom i tako dalje, da ne bismo se fokusirali na potpuno nevažne stvari. Dakle, uopšte me neće interesovati šta je pozitivno, šta je negativno, nego ću samo da vam nacrtam princip. Kaže ovako, ovde imam nekakav provodni materijal, a obično je taj provodni materijal polupravodnik. Ok. I ovde ću da uzmem i da propustim nekakvu struju. Tu struju ću da označim sa IB, jer će to biti bias current, IB. Kako teče taj IB struja? Ona teče odavde. Dakle, ovo Q puta E, nekako električno polje koje ide na ovu stranu, je guralo nosioce na elektrisanje da se napravi struja IB. Ok, to je to. I ti naelektrisani nosioci, kakvi god bili, oni će da se kreću. Ako su pozitivni na ovu stranu, ako su negativni na ovu stranu, ali rekao sam da smerovima neće da se bavim. Drugi sastojak koji ću da pretpostavim jeste da je upravno na smer, dakle pod pravim uglom, na smer kretanja na elektrisanih čestica deluje nekako električno polje, magnetsko polje. To magnetsko polje neka viri ka vama. Dakle, neka puce u ovu novu kameru koja je inače stara i dakle neka to bude B vektor. Ok, to je to. I sada, pošto imate na elektrisane čestice koje imaju nekakav V vektor, ako je u pitanju elektron, to on će imati ovde V vektor, i onda će, da on, dakle, ukrstimo to, V vektor na elektrisanje je negativno, dakle, ukrstimo ga sa B vektorom, okrenemo ga ide na gore i viće na dole, opet sam rekao da neću da se bavim plusom i minusom, ali evo ga ovde plus, i evo ga ovde minus, rezultat će da bude da ovde imam nekakav holov napon. Indukovanu, stvorenu holovu elektromotornu silu i to VH će da bude jednako. Ja pišem na makronivou, dakle ne pišem konstante na nivou gustine struje i na nivou magnetskog polja koje deluje na mikronivou, nego kažem ukupno za određeni senzor, VH mi je jednako KH puta B, to B neka bude intenzitet tog magnetskog polja na tom mestu i puta
šta puta ova struja ide? Struja bajs. Ok, to je to. Dakle, ovo je moja definiciona relacija koja je kompletno lišena bilo kakvih vektora, koja ima nekakvu konstantu h, nisam čak ni rekao u koju stranu ide taj b, u koju stranu ide struja i, b, nikakve veze nema, dakle, u svakom slučaju, kad ja definišem, propišem za neki senzor, b mi je na gore, struja i b mi je na desno, imaću neku konstantu kh koja može da bude pozitivna i negativna, vh merim odavde do ovde, dakle, to će biti plus od bh, ovo će biti minus od vh, i to je to. Ok, šta je sad problem? Problem u tome što ovo kh, ako su poluprovodnici, to će da vam zavisi od pokretljivosti nosioca i od koncentracije nosioca. I jedno i drugo vam zavisi od temperaturi. Dakle, ovo kh je zavisno od materijala, koji je čas ovakav, čas onakav, ali je zavisno i od temperaturi. S druge strane, ako vi hoćete da koristite B kao meru nekakve struje i x koju hoćete da merite, morate da tačno znate gde se nalazite. Jer vi znate da neka struja i x, evo je ovde i x, oko sebe napravi nekako magnetsko polje i ovde će biti B vektor. Pa sada, da li se nalazite bliže provodniku, da li se nalazite dalje od provodnika, to mi je potencijalno problem. Jer ja sad, šta, ja treba da znam kako mi izgleda magnetsko polje oko žice, pa da nišanim određenu tačku gde znam kolika je vrednost polja u zavisnosti od struje, dakle ovde piše IX, nija ne bih prepoznao font, dakle, da biste to izmerili. Dakle, vrlo nepovoljno za merenje struje. Prva stvar je, ajde ovako, neću da uradim to na taj način, nego ću da uradim sledeće, ja ću da kanališem to polje. Aha, ja kanališem polje, dakle uzmem i stavim ovde nekako feridno jezgro. Ok, nisam lepo nacrtao, sad ću to da nacrtam lepše uz pomoć brisanja. Dakle, stavim nekako feridno jezgro, prosto se pitam da li da skidam sa ormana feridno jezgro koje liči na to, evo, od prilike ovako. Ovde prolazi žica, ups, ne izlazi ovde žica, evo ovde, nek ide još malo, evo tako, to je, sad ćemo ovo što sam zaprljao da zamažemo kao da je nekako senka, evo ga, i to je to. I sad kažete ovako, ja sad ovde imam fluks, koji mi je određen tom strujom Ix, i sad ja imam ovde fluks, aha, fi, koji je jednak, čemu je jednak taj fluks? Taj fluks je n, koliko imam naujaka, to je 1, dakle 1, a može da bude n, puta Ix, kroz Rm, kroz magnetsku otpornost ove perlice, ovog kalema, ovog jezgra torskog. Aha. A šta znam? Znam da mi je B jednako, ako je uniformno napravljen, ako je uniformnog preseka ovo, čekaj ovde da ga osjećim, onda će mi B biti jednako Fi kroz A Fe, kroz površinu poprečnog preseka feromagnetskog jezgra. Dakle, ja na taj način izbegnem celu priču oko pozicije gde sam stavio senzor. Jednostavno kažem, ok, nema veze. Ja ću da se zaklopim celu stvar sa nekim feritom, sa nekakvim feromagnetskim materijalom i onda ću da izmerim B tako što ću da udeljem strujni senzor negde i seći ću taj ferit ili to feritno jezgro, feromagnetsko jezgro, obično nije ferit, by the way, i tu ću da umetnem senzor. Super. Međutim, šta imam problem? I dalje nisam rešio problem temperaturi. Rešio sam problem pozicije. Ok. Ako sam rešio... E da, ferit. Što bih ja to crtao kad postoji patent? Evo ga, patent. Sad on, da li će automatski da fokusira? Izgleda da je fokusiralo automatski. Da, sam što ja ne mogu automatski da držim to na stalnom... Evo vidite gde se umetne senzor. Ajmo, senzore, uoštri se. Evo ga, tu je senzor. Dakle, vi umetnete senzor i na taj način znate koliko je B. Dakle, B vam je vezano sa magnetnom reluktancom tog jezgra i vezano vam je samo sa Ix. Dečki, ovo je već jedan dosta dobra najava da ću da postignem nekakav rezultat. Međutim, kažem, meni kh zavisi od temperature i verovatno mi ta Hallova konstanta ne daje dovoljan napon da bi ja to mogao elegantno da merim. I tu dolazi glavna stvar. E kako izgleda glavna stvar? Inače imam negde razlupan taj senzor i samo što to bi sad trajalo verovatno duže nego traženje patenta da ja to pronađem negde u gomili krša kod mene u kancelariji. Šta ćemo da uradimo? Mi ćemo sada da napravimo strujni senzor kako ga je smislio Marcel Etter te davne 1992. godine. I evo šta će biti. Ovako. Ovo neka bude nekako feromagnetsko jezgro. To obično su neki laminirani limovi od nekog finog materijala koji ne rđa. Dakle, imam taj materijal, kao što sam vam rekao, negde mi se ovde nalazi.
I ovde neka izlazi iz table moja struja Ix. Ta struja Ix pravi nekakve amper na ove balanse I ovde ću da umetnem moj holov senzor. Obično se ti holovi senzori prave od materijala koji je poluprovodnik. Verovatno su dobre tu konstante, dakle tu može da se postigne nekakav dobar prinos napada. Ok. Onda, šta ću da uradim? Dakle, ovo sve ima I treću dimenziju, evo sam malo da ukrasim to sa trećom dimenzijom, evo ovde holov senzor sa trećom dimenzijom, evo I ovde treće dimenzije. Evo sad malo čas crtanja, evo ga, hop, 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 evo ga, a, otprilike tako. I sad to Ix mi je jedna žica, ta žica prolazi I ovako mi ide Ix, I evo ga prolazi tamo, I od nekog dolazi I nekog odlazi ta struja. Znači, super. I sad imam holov senzor koji sam umetnuo ovde. Na taj holov senzor ja moram da uzmem I da pustim kroz njega njegovu bias current. Dakle, šta je ta bias current? To je ovo ovde. Dakle, evo ga ovde, neka bude IB, čekajte, neka bude veliko slovo, pošto će da bude, nadam se, konstantna ta struja IB. IB. I evo ovde, gde ćemo da stavimo, evo neka bude preko, dakle, ovako će da ide struja IB. Kako ću da napravim IB I IB? Pa vrlo jednostavno, ovde ću da stavim plus napajanje, plus VCC, ovde ću stavim minus VCC I onda ću između toga da stavim još jedan otpornik. Dakle, evo ga otpornik. I taj otpornik ću da zovem RB. I taj otpornik RB sam razvukao, vidjet ćete namerno, između plus VCC I minus VCC. I sad pogledajte šta je, ovo IB će malo da mi zavisi, dakle IB mi zavisi od RB, koje malo ko zavisi od temperature, a ne zavisi puno, ali zavisi, dakle, da li smeta ili ne smeta. S druge strane, zavisi od VCC, a ko zna kakav će VCC da vam dovede vaš korisnik? Mislim, ti korisnici su priča za sebe, da? Ali imam nekakvu struju koja polariše celu stvar. I onda imamo ovo, evo ga ovako, evo ga ovako, I sad ću odavde da izvučem žicu, ovu gornju žicu ću malo da skratim, dakle, malo da skratimo žicu kako ne bi pravila previše veliki problem, evo ga. I ovde će mi biti plus minus VH, koji je jednak K holovo puta B, ok, B je B na tom mestu, a to B, računajte da je proporcionalno fluksu, puta IB. Ok, to je to. Ovo B sam povezao sa fluksom, dakle, ovako, da napišem I tu formulu, Dakle, fluks je jednak 1 puta Ix, ako sam jedno provukao struju Ix, kroz Rm, a B je jednako Fi kroz A, Fe, što je jednako 1 puta Ix kroz Rm, A, Fe. Ako nisam negde pogrešio računao, verovatno nisam, pošto je trivijalno. Dakle, to je to. Ok, dakle, ja sad imam vezu između B-a I Ix-a I to je to. E, super. Šta je ovde problem? Problem je konstanta koja je zavisna od temperature. Problem je B manje više, jer to je RM. Pitanje je koliko mi zavisi od temperature ili mi ne zavisi od temperature. Pitanje je, to zavisi ako nema vazdušnog procepa. Ali ako ima vazdušnog procepa ne zavisi puno, međutim, ajde, što bismo sad otvarali tu temu ako ne moramo da je otvorimo? AFE uglavnom ne zavisi od temperature, ništa značajno. I to je to. Međutim, šta možete da uradite? I to je ono što je glavna stvar kod Marcel Ether patenta. Dakle, to vam je excuse me, ovaj o kome vam pričam, ima niz patenata, mislim, čisto što se da vidite kako izgledaju patenti, US patent, lako ga nađete na Google sada, to je nekad bila nauka da se nađe, 5.146.156. I taj patent je izvesno istekao zato što je patentirano 8. septembra 1992. godine. By the way, ovde, to sam isto mislio da vam kažem, verovatno sam vam pričao, kada sam bio student četvrte godine, tada je energetska elektronika bila na četvrte godini, bio sam potpuno siguran da ću se bavim različitim oblastima elektronike, ali izvesno nikad u životu se neću baviti energetskom elektronikom. Kasnije se ispostavilo da najveći deo profesionalne karijere sam se upravo bavio energetskom elektronikom, ali u ranoj fazi mog razvoja na četvrtoj godini studija sam bio potpuno siguran da to nikad u životu pogledati neću. Toliko. Druga stvar koja je, ja sam diplomirao 90. godine.
ovo što vam sada predajem je nastalo 92. Linux koji sam vam pričao na softverskim alatima je nastao 91. Prema tome imajte u vidu da ovo što mi sada vama predajemo, što vi učite, ti principi će vam ostati, ali činjenice ćete morati da hvatate tokom života zato što se stvari menjaju. Dakle, kao što se imena ulica menjaju, mnogo više od toga se menjaju činjenice struci. Dakle, u bazi, šta je osnovna ideja ovog patenta? Osnovna ideja ovog patenta je sledeća. Sad, ovo je potpuno iracionalno i nebitno. Ne dopada mi se kako sam ovo nacrtao, zato što ovo bi trebalo da se... Ja sam imao predmet tehničko crtanje, tako sam se setio toga, bi trebalo da se nastavlja ovako. Ok. I dalje nije dobro, ali nije toliko loše to što je bilo. Šta je poenta cele priče? Poenta cele priče je da kažete ovo. Da ja uradim sledeći, i zato se ovo zove kompenzovani Hollow sensor. I to mislim da je najvrednija ideja ovog predavanja. Najvrednija ideja ovog predavanja je ideja tog patenta. A ideja patenta kaže ovako, ja hoću da imam što je moguće stabilnije pokazivanje i merenje. Dakle, da mi ne zavisi od temperature, od komponenata, od reluktanse, od sabirnih materijala. I šta ću da uradim? Ja ću ovo VH da držim na nuli. Dakle, ovo VH će mi biti kao kazaljka na Terazijama. Dakle, ja ću da koristim Hollow senzor samo kao indikator imam polje ili nemam polje. Ok, polako, kako ćemo doći do toga? Prva stvar je, ovdje ćete da uzmete i da stavite jedan operacioni pojačavač. Te operacioni pojačavač će između plusa i minusa, plus i minus, da vam drži napon nula. Prema tome, on će da vam drži da je KH puta B puta IB jednako nuli. IB izvesno nije jednako nuli, KH izvesno nije jednako nuli, dakle, ideja je da držite da je B jednako nuli. A kako možete B da držite da je jednako nuli? B možete da držite da je jednako nuli tako što je φ jednako nuli, pošto izvesno AFE nije jednako nuli. A kako može φ da bude jednako nuli? Tako što je F, magnetopobudna sila, jednaka nuli. A kako može magnetopobudna sila koja je F jednako i 1 puta ix da bude jednaka nuli. Tako što je ix jednako nuli, samo što nije to ideja. Ideja je da merim ix. Fora je u tome što ću da uzmem ovde i da namotam još jedan namot. Taj namot će da ide ovako, pa ali kako ćemo sad to da nacrtamo? Ja ne volim da ga crtam onako koji ga osnovci crtaju. Neka ide ovako, pa neka ide ovde ovako, pa neka ide ovde ovako, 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 ovako. Sad ćemo ovde da zaobiđemo žicu. To je to, i ovde ćemo da ispustimo jednu drugu žicu, i to je to. E sad, šta ćemo da uradimo sa ovim operacijom pojačavača? Ne morate ovo da crtate, dakle, ovaj dodatak, međutim, on uvek postoji. A to je BC337, BC327. Ovo ćete da vežete na plus VCC, ovo ćete da vežete, ovaj kolektor, na minus VCC. Na minus VCC. Ok, to je to. A ovo ovde ćete da vežete na namotaj. Okay. A taj namotaj će da bude kompenzacioni namotaj. I fora je u tome što vi napravite magnetopobudnu silu koja je jednaka 1 puta ix ako ste jednom provukli žicu koju, sa strujom koju merite, pa onda ćete od toga da oduzmete, napravite, dakle sad morate malo da gledate smerove šta je u plus, šta je u minus, inače kako to radite u praksi, ne gledam uopšte. I onda uzmem pa ga probam na kraju i ako treba da ide minus, ja okrenem na jedno mesto u krajeve i to je sve, ništa više. Dakle, minus n, dakle n je broj navojaka ovog namotaja ovde, puta i k, i kompenzacijona. A to i kompenzacijona će da teče ovde, i kompenzacijona. Ok. A šta će onda da uredim? Ovde će da bude jedan izlaz koji će da se zove out iz vašeg senzora. I ovde ćete s polja da stavite RB, RVB. I onda ćete da dobijete da na tom outu V out je jednako RB puta i kompenzacijona. RB puta i kompenzacijona. A kako ćete da odredite i kompenzacijona? F je jednako nuli. Evo ga F. Remember, prema tome ix je jednako n i kompenzacijona. Meni treba i kompenzacijona. I kompenzacijona je jednako ix kroz n. Prema tome dobijem da je V out jednako RB kroz n puta i kompenzacijona. Potpuno ista logika našeg strujnog transformatora, samo što imate indikator da li postoji nekakav niskofrekventni, niskofrekvencijski fluks u jezgru. I taj niskofrekvencijski fluks u jezgru uzmete i kompenzujete ovo. To je to. E sad ja ne znam tačno kad je to bilo, ne mogu sad da tražim, ali ja mislim da se to događalo davne 1900...
nego 98. ili 97. Da li sam se ja tad vratio iz Trondheima ili nisam, ne mogu da se setim. Ajde, kažemo ovako, najkasnije je 1998. 99. je bilo bombardovanje, a možda je 1997. Dakle, ne znam kada je bilo, konferencije je Miel. Imate rad na mom sajtu, autori su ja, P. Pejović i Dragan Stanković. To je na engleskom i radno, to je Miel konferencija u Nišu. Šta je poenta? Analizirali smo dinamički odziv ovoga. Dakle, i to je napravljeno, mi smo to napravili i analizirali dinamički odziv, propusni opseg i koje šta drugo, i to je moglo naravno i dalje da se istražuje, da se, međutim, jednostavno izgubili smo interes, nismo hteli više time da se bavi, bar koga to bilo briga da se bavi optimizacijom senzora. Kako ovo izgleda danas u praksi? Ovakva vrsta senzora koji se zove kompenzovani Hall of Sensor. Dakle, šta ste dobili? Dobili ste da vam je rezultat, ups, i kompenzovano, sam second second, nije i kom, i k, nego je ovde greška, treba da piše ix. Dakle, dobijete da je v out proporcionalno ix, molim vas, popravite to. Dakle, vi dobijete pojačanje koje zavisi od toga koliki ste RB stavili. S druge strane, ako merite male struje, vi nemojte da namotate jednom da provučete ix, nego provucite m put. U tom slučaju ćete dobiti da je v out jednako m kroz N, N ne možete da menjate jer vam je to proizvođač senzora već namotao, puta RD koji ste vi doveli, puta X. I to je to. Ti senzori se kod nas u slengu zovu po firmi koja ih uglavnom pravi, LEM. Ja nisam LEM-ov imao baš previše kod sebe za lupanje čekićem, ali sam dobio nekoliko Honeywellovih senzora koje sam analizirao i oni su raspakovani i nalaze se ovde negde. Samo što to naći sada je issue. Ovo je prilično vruće, ali ne znam da li je to. Mislim da nije tu, ne znam tačno gde se nalazi, ali ono što sam našao sam strujne transformatore i perlice. Dakle, one perlice koje sam crtao poput ove, to izgleda... Kad namotate žicu na perlicu, to izgleda ovako, a pre nego što ste namotali žicu sa N navojaka, to izgleda ovako, a možete da gledate i sa druge strane ovako, onda imate fine perlice koje izgledaju ovako, ili imate ovakve, pa smo toga imali u različitim materijalima, imali smo i amorfne materijale i koje šta drugo, u doba dok sam se bavio time, dok sam to merio. Ovde negde mi se sigurno nalazi i Honeywellov senzor kompenzovan i razbijen, ali to sad tražiti bi potrebalo predugo, zarad par sekundi prikazivanja, ne isplati se kopati toliko duboko, pođubrete u mojoj kancelariji. Dakle, šta je poenta? Dobijete rezistivnu vezu. Naravno, tu prelazni proces uzrokuje konačni odziv, induktivnost ovoga i tako dalje, niz stvari. I obično ti senzori idu do negde, do propusni opseg, bandwidth je reda 150 kHz, što je više nego dovoljno za motore. Ali za prekidačke konvertore nije dovoljno, međutim nije ni potrebno, jer ovo je suviše skupo da biste ga koristili u prekidačkim konvertorima. Lem. Njih možete da pronađete na webu, da vidite kako oni to prave. Prave verovatno i drugi sada, pošto je patent iz 92. istekao. Međutim, stvar je u tome što sam ja gomilu novih patenata našao, gde oni pokušavaju da extend nekakav protection na to. Kako LEM-ov senzor izgleda? Uočite šta sam ovde napisao. Imate izlaz koji se zove out. Imate plus VCC koji morate da dovedete. Minus VCC. Plus VCC i minus VCC. Ok, šta to znači u prevodu? To znači da senzor izgleda otprilike ovako. Izgleda kao jedna kockica. Na toj kockici obično negde piše LEM, a to vam je znak da to košta prilično. To je švajcarska firma, evo ga ovako, evo ovako, evo ovako, evo ovako. I ovde imate dve žice, na jednoj piše plus, na jednoj piše minus. To mi je plus VCC, minus VCC. A onda asimetrično imate, na primjer, ovde out.
Zašto asimetrično? Zato što to ako se lemi na nekakvu pločicu, onda da ne bi onaj koji lemi vam okrenuo naopako senzor. Dakle, uvek morate kada nešto pravite da vodite računa da to nećete vi da pravite u seriji, nego će da pravi neko ko baš i nema doktorata iz elektronike, pa zbog toga morate da napravite da bude otporno na površan rad. Imamo mi neke posebne laboratorijske termine za to, ali nije to za predavanje. Dakle, plus i minus. Plus i minus, kako je VCC, od toga će da vam zavisi i B, od toga će, od RB-a će možda da vam zavisi, ne možda, nego će zavisi sigurno, ali to RB može da se menja, ali VCC se menja. Zbog promene VCC, menjit će se i B. Holova konstanta se menja, nema veze. Bitno je da imate veliko kružno pojačanje. A veliko kružno pojačanje vam obezbeđuje ovaj operacioni pojačač. I kad uzmete čekić da otvorite jedan senzor, da vidite šta se nalazi unutra da naučite nešto, vidjet ćete da ovo neki tranzistor koji je ekvivalent BC337, dakle ništa posebno, recimo 100 mA da može da pusti struju. Ovo je neki ekvivalent BC327, to su SMD tranzistori, dakle ništa posebno. A ovaj operacioni pojačavač, ja sam bio maksimalno oduševljen kada sam otvorio, i jedan od mojih favorita. Moj favorit je LM301, međutim oni koriste industrijski temperaturni ofsek i LM201. I u masi senzora, u nizu serija, kada neki senzor crkne, kad ga ja malo otvorim da vidim šta se nalazi unutra, da proučim šta je to, da naučim na koji način su ga napravili, nađem upravo senzor, upravo operacioni pojačavač koji je moj favorit, jedan od, koji se zove naravno, potpuno očekivano. Dakle, moj favorit je LM301. Možda vidite LM301. I naravno, kako znate da je moj favorit? Pa tako što je kutica potpuno prazna. Dakle, jedino što može da ispadne je prašina iz kutije, što nije loše što je ispalo, i oznaka 301. Zašto? Zato što sam te operacione pojačavače potrošio prve, pa mi sad oni nedostaju. Dakle, tipično, to sam hteo da vidim, da li nemam ni jedan, i naravno desilo se ono što sam očekivao, nemam ni jedan. Šta je poenta ove priče? Mislim da vi kao studenti elektronike i studenti energetske koji slušaju energetsku elektroniku morate da znate ono što u narodu kažu ovde kod nas, Lemov strujni senzor ili LEM. Da kažete kompenzovani Hallov senzor, to teško će vam ko znati, ali kad kaže Lemov senzor, to se zna šta je. Lemovi senzori postoje i za napone. Znate kako mere napon? Mere napon tako što kaže, aha, dobro, zakači se ovde, zakači se ovde. To je neki veliki napon. Onda tu uzmemo, stavimo jedan otpornik. Dakle, taj otpornik vam oni ugrade, a onda, da bi obezbedili galvansku izolaciju, ovde stave strujni senzor i taj strujni senzor vam meri struju na potpuno isti način kako bi merio ovaj strujni senzor. Tako da, LEM, osim što pravi naponske senzore, pravi i strujne senzore, onda postoji još jedna firma koja pravi jako lepe strujne senzore, a zove se Danphysic. Mislim da se ovako piše, pošto nije na srpskom, nije na engleskom, nisam siguran da li se zove tako, i oni su imali neke svoje vrlo precizne senzore koji su pravljeni za potrebe akceleratora čestica, dakle za colliders, za takve stvari, i oni su usko specijalizovani za to. Dakle, senzori različiti postoje. Pokazao sam vam ono što vam je za motore glavno, to je kompenzovani Hallov senzor. Još jedna stvar, što ovde smatram da je glavna ideja? Glavna ideja je ideja kompenzacije. To jest primjene povratne sprege da vam izbaci iz priče sve nesigurne parametre. A šta su nesigurni parametri? VCC i minus VCC, jer to ko zna kakav korisnik je doveo. Kao posledica toga imate promenljiv IB. Kao posledica promene temperature imate promenljiv KH. I sve to izbacite napolje ako imate dovoljno veliko kružno pojačanje koje vam održava da je magnetopobudna sila na ovom jezgru jednaka nuli. A tu magnetopobudnu silu vam po karakteristici elementa idealnog transformatora prave merena struja i kompenzaciona struja. I vama se kompenzaciona struja dobija kao skalirana, kao podeljena sa brojem navojaka kompenzacionog namotaja, merena struja. Po meni, to je savršena ideja, fenomenalna.
To je moglo da nastane u 19. veku, ali potreba za tim i holovi senzori koji se prave, da je to imalo smisla patentirati, je nastalo 2 godine pošto sam ja diplomirao. Dakle, neka stvar, naravno to se pravi jednostavnije od ovoga što piše ovde u patentu. To je uradio Marcel Eter, ili Eter Marcel, I don't know what's the first name. Dakle, ovde piše Eter Marcel, which means, da li ga je on napisao po evropski ili po američki, to ne znamo. U ostalom, nema veze, baš ne briga kako se zove. Dakle, napisao sam vam broj patenta, možete da vidite kako patent izgleda. Ovaj patent konkretno je istekao, LEM ima gomilu novih patenata koji se tiču novih strujnih senzora. Kako to ide na tržištu, ne znam, nisam nikad pravio strujne senzore, jesam ih analizirao i pisao radove na tu temu, i to neko vreme pre dosta, dosta godina. Ok, ovo je bilo kraj priče o merenju struje. Međutim, pre nego što nastavimo, moram da vam uvedem još jednu temu, a to je high side driver, odnosno kako se upravlja prekidačima. To je potpuno nova tema. Dakle, ovde smo završili sa merenjem struje, sledeća tema je uključivanje i isključivanje prekidača, a to se zove u narodu prekidački driver. Ok, pauza za brisanje tabla. Ok, čujemo se, samo da uključim vreme, pošto ću opet da vam probijem za ceo sat predavanja. Evo ga vreme. Imamo još 10 minuta, otprilike malo jače. Dakle, pobuda prekidača. Neka bude prekidačkih tranzistora. Ok, do sada sam vam pričao energetsku elektroniku u Platonovom svetu ideja, koja izgledala ovako. Ovo je prekidač S. I to je nekontrolisani prekidač. Pardon, kontrolisani prekidač. Nekontrolisani prekidač koji sledeći hteo sam da vam nacrtam je dioda. Međutim, ona nema nikakav problem sa pobudom. Nju ne pobuđuje ništa. Nju pobuđuje zapravo napon na njenim krajevima. On njoj kaže, prestani da vodiš, počni da vodiš. Dakle, ona nema pobudu. Međutim, ovakvi prekidači imaju pobudu. I tu postoji pitanje, a šta je ovaj prekidač? U davna pradavna vremena prekidač je bio bipolarni tranzistor, međutim to danas možete da zaboravite. Jedan moj stariji kolega koji još uvek nije u penziji, a ja volim naravno da zbijem šale na taj račun, je to koristio za svoj diplomski i njegov diplomski je prekidao na 5 kHz. U moje doba, koji sam naravno mnogo mlađi, je u modi bio MOSFET. MOSFET je dan danas u modi u svojim različitim varijantama i ono je glavna komponenta današnjice za elektroničare koji rade energetsku elektroniku, jer on je za male snage. To otprilike 1000 V malo preko idu MOSFET-ovi, što se struje tiče nemaju nikakav problem, imaju jako malu otpornost kada provode. Dakle, ovo je glavna komponenta današnjice. Međutim, MOSFET obično u sebi ima integrisanu FUI diodu, koja je antiparalelna dioda njegova, koja zna da bude spornog kvaliteta. Dakle, ta dioda spornog kvaliteta, mislim da sam zajedna MTM15MT10, oni imaju dosta lošu tu diodu sa dosta lošim karakteristikama. Neki imaju sa boljim karakteristikama. Dakle, kako mi izgleda MOSFET? Evo, ga jedan MOSFET, prastar, 30 godina stari više, koji je za 15 ampera i 500 volti. Ja volim te tranzistore koji su ostali od caje, da koristim za diplomce, zato što je dosta teško očekivati da će student da spali komponentu koja trpi 15 ampera i 500 volti, međutim, događa se i to. Dakle, oni imaju tu antiparalelnu diodu. Pobuda ovakvih komponenti me danas interesuje. Takođe, postoji još jedna komponenta, a ta komponenta je malo egzotična, zove se IGBT. Nju obično niste sretali do sada. Nije ovako, nego ide IGBT. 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 I to je jedna složena heterostruktura, dakle, to naparava se ovo, naparava se ono, međutim, what's the point? Point je da taj IGBT može da se predstavi, čekajte ga nacrtam ispod MOSFET-a, može da se predstavi sa ulazne strane kao MOSFET, a sa izlazne strane kao PNP tranzistor. Naravno, taj PNP tranzistor nije baš tako loš, a pobudu tog PNP tranzistora, njegovu baznu struju daje MOSFET, evo ga jedan MOSFET, N kanal i MOSFET, to se spaja ovde, evo ga ovde MOSFET. Da li ima zamenu diodu ili nema zamenu diodu, obično to nikog živog nije briga, pa je niko nikad ni ne crta, pa ću ja i obrisati, jer mi nije ona išta bitna u ovoj celoj priči. Međutim, poenta je da vidite funkcionalno kako to radi. Dakle, uključite MOSFET, imate baznu struju ovog PNP-a i to je to. Ovo je kolektor, ovo je emiter, a ovo se zove gate.
ovo se zove gate, ovo se zove source, ovo se zove drain. Dakle, očigledno nekakav hibrid, nekakav kentaur između MOSFET-a i bipolarnog tranzistora je IGBT, nešto nalikno. Ovo je, kažem, samo funkcionalna šema. Ovo vam se recimo koristi za trolejbuse, imate lepe komponente na 1600-1700 V, onda koristi se za upravljanje motorima masovno, vrlo je otporna komponenta na raznorazne bezobrazluke koje možete da radite, radi na nižim prekidačkim frekvencijama nego MOSFET-ovi. Dakle, ovo je druga komponenta, but what's the point, zašto se mi nju pominjamo? Zato što jedne i druge imaju ulaz, dakle pobudu, dakle ovo je gate, ovo je, u ovom slučaju će da bude emiter, ovo će da bude kolektor, dakle emiter bipolarnog tranzistora, ovo je funkcionalni model, dakle ne pravi se tako. Ne pravi se IGBT tako što uzmete dve komponente pa ih izlamite na ovaj način, nego se pravi drugačije, ali ovo je funkcionalni opis. Dakle, imate nešto što nalikuje na gate, čemu treba da ugurate na elektrisanje i izvučete na elektrisanje. Moram da vam napomenem da postoji polukontrolisana komponenta, o kojoj ću da vam pričam kasnije, a ta polukontrolisana komponenta je tiristor. Ona ima gate, katodu i anodu. I postoje dijaci i trijaci, ali to ću da vam ispričam kasnije. Trijak ću malo da vam ispričam, dijak neću, Bog zna šta da vam pričam. I to je to, ali ovo pričam kasnije. Dakle, na šta se fokusiram sada? Fokusiram se na drajvovanje ovih komponenta. Ok. I sad, šta je jednostavno? Jednostavno je ako imate MOSFET koji je jednim krajem vezan za masu. Ovo je razlog zašto sam uopšte ovo uzeo da predajem sada, a nisam odložio predavanje toga za negde kraj ili tako nešto, pošto nije neka mnogo važna istina tema. Zašto? Zato što tada lako možete da drajvujete MOSFET. Dakle, šta imate za MOSFET da bi probao? Potrebno vam je struje gate. Sad, prva stvar gde neznalice polude, kakva struje gate-a, MOSFET nema struje gate-a. Ima struje gate-a u prelaznim procesima. Treba da napunite gate na elektrisanjem da bi bio provodan i da biste ga zakočili da izvučete na elektrisanje s gate-a. To na elektrisanje za gate-a može da bude reda 10 nanokulona. Dakle, može da bude prilično. To se obično označava kao QGG. Dakle, na elektrisanje koje je potrebno da biste ugurali, da ugurate u gate da bi postao provodan MOSFET i koliko treba naravno da izvučete da bi postao neprovodan. E sad, šta je zgodno? Zgodno je da naglo promenite stanje prekidača. Zgodno sa tačke gledišta prekidačkih gubitaka, što će vam postati jasno malo kasnije. S druge strane, ako naglo menjate stanje prekidača, vi pravite velike elektromagnetske smetnje, međutim, to nećemo sada da diramo. Prioritet nam je efikasnost, baš me briga, gledam što je moguće brže da uključim i isključim MOSFET. Ok, međutim, da bi ga brzo uključio, je treba da upucam neko na elektrisanje velikom brzinom. Dakle, treba da udarim Dirakov impuls struje. Naravno, tu ulaze u priču parcijalne diferencijalne jednačine. Zašto? Zato što imate žice koje provode tu struju. Te žice ne mogu da izdrže beskonačnu struju i zato postoji ograničenje koliko IG po modulu može da bude maksimalno. Vodite računa o tome. To je obično amper, amper, 2 ampera, tako nešto. I zbog toga da bi se to ograničilo, ako ovde imate idealni naponski izvor, napona VGS, a taj napon VGS će da izgleda ovako, VGS, on će da određuje stanje prekidača, evo da, ovako. Dakle, beskonačno strme ivice, beskonačno brzo uključenje i isključenje. Dakle, ovaj VGS vam je iz Platonovog sveta ideja. Par hiljada evra, poput onih generatora signala koje imate na laboratorijskim vežbama i koje nehumano koristite, Bogu plakate, baš su odlični generatori signala. I da bi se limitirala struja gate-a, obično se dodaje redni otpornik RG. Taj otpornik RG vam je negde reda 10 ohma. Zašto reda 10 ohma da vam ograniči struju tu negde na 1 amper? Zašto? Ako ovde drmnete 10 volti na gore, 1 amper je limitirana struja. Tu ne. To je prva stvar. A druga stvar je, ovo ovde je zgodno mesto da zalimite još jedan otpornik koji ćemo da zovemo R-off. Ja ću, ne, nije lako naziv R-off. Ja ću da ga označim onako što ja obično stavljam na to mesto. Ja ću da ga označim kao otpornik koji se zove 1 kilo. Zato nema 1 kilovskih otpornika po fioci nikad. Zašto? Zato što ovaj 1 kilo vam u poređenju s ovih 10 ohma ne znači ništa. Međutim, ono vam znači da kada isključite bilo kakvu kontrolu, vam na elektrisanje gate-a iscuri relativno brzo i onda nemate problem sa korisnikom koji hoće malo da uključuje i isključuje i da vam ostane uključen MOSFET van kontrole. Dakle, da vam je MOSFET ostao uključen, a da upravljačko kolo koje uključuje i isključuje MOSFET još uvek nije aktivno. I zbog tih
duhovitih korisnika koji uzmu pačkoce u prekidač da vide da li će nešto da spale, da se tako nešto ne bi desilo, obično se stavlja 1 kilo ili tu negde nešto što imate tog reda veličine, između gate i source-a da vam default stanje prekidača bude ovo. Ovo je RG, ovo je VGS. Međutim, taj VGS obično ima veliku unutrašnju impedansu, poput 50 ohmske na vašim izvorima za laboratorijske vežbe. I šta se radi u tom slučaju? U tom slučaju, da biste drajvovali lepo vaš MOSFET, vi ga drajvujete tako što ga zakačite za pojačavač snage u klasi B. I ovde stavite dva tranzistora, ovaj će da se zove BC327, ovaj će da se zove BC337, BC337. RG je otpornost gate-a koja limitira struju gate-a, dakle tu ćete da stavite nešto reda 10 ohma, dakle reda 10 ohma, šta ga bilo, čekajte ovde da napišem 10 ohma otprilike, da bih oslobodio prostor gore. I ovde izvučem plus VCC. Obično vam MOSFET-ovi izdržavaju tih nekih 12 V između gate i source-a i to je dosta dobar napon za njihovo uključivanje. Ovo spojite i ovde je zapravo napon koji vam daje stanje prekidača. Dakle, to će biti VSC, VS control. Dakle, to vam je napon koji kontroliše MOSFET. Dakle, what is my point? Moj point je da vam je potrebno da obezbedite dovoljnu struju gate-a. Tu dovoljnu struju gate-a vam omogućava pojačavač snage u klasi B, koji čine BC337, BC327, komplementarni par tranzistora. Vrlo jednostavna konstrukcija, jednostavno selanje. Onda, kad ste obezbedili dovoljno struje, ne treba da divljate sa tom strujom, nego je ograničite, a ograničite je rednim otpornikom sa otprilike 10 ohma. I dodate još jedan otpornik gde ćete vam iscure na elektrisanjenu gate-u da bi default stanje vašeg prekidača bilo off. I ovo vam je takozvani low side driver. Odnosno pobuda tranzistora koji je jednim krajem, prekidača koji je jednim krajem vezan za masu. Gde ovo imate? Ovo imate samo kod jednog konvertora, a taj konverter se zove boost. I zato vaše neke laboratorijske vežbe prve su sa boost konvertorom, zato što mi ne treba nikakav high side driver za njih. Međutim, ako imate buck konverter, evo ga, on ima V in ovde. Onda ovde neće više biti E prekidač, nego će biti nekakav MOSFET. Taj MOSFET ima antiparalelnu diodu koja će biti stalno inverzno polarizirana. Međutim, taj MOSFET treba na neki način da uključujete i isključujete. Evo ga ovako, ovo će mu biti source, ovo će mu biti gate. Onda, ovde vam dolazi zamena dioda ili freewheeling diode, ovde je vaš Kalem L, koji će da pravi probleme u discontinuous conduction modu, što ćete da vidite na sledećem času. Evo ga potrošač E out plus minus V out. Evo ga kondenzator C, ovde će da bude E L, ovo je D. Ovo sve je vaš prekidač S. Dakle, ovo S je od source, a ovo je veliko S od prekidača. I sad se postavlja pitanje šta da radim, kako da napravim VGS? Vidite šta je problem? Problem je u tome što kad prekidač vodi, ako ovde imate napon recimo 15 V, a treba da uključite VGS on je jednako 10 V. U odnosu na masu, ovde ćete imati vrlo približno 15 V, ali ćete ovde imati vrlo približno 10 V, nisam lepo napisao font, ovde ćete približno imati 25 V. Dakle, šta sad? Treba vam boost konverter da biste mogli da uključite prekidač u buck konverteru, to je jako loše rešenje. Dakle, postavlja se pitanje, a na koji način ja da napravim dovoljno visok napon na gate-u, koji je veći od napona V-in, tako da mogu da uključim tranzistor? Odgovor na to pitanje se zove high side driver. A on je zasnovan na bootstrap kolu. Koji sam ja opet predavao na analognoj elektronici sa predomišljanjem, zato što se to koristi ovde. To je još jedno genijalno rešenje koje je opet nastalo u doba pošto sam ja diplomirao. I jedno od kola koje se time bavi je IR2110. Za vas koji ste nestrpljivi do sledećeg časa, idete na net i pogledate kako izgleda IR2110 i kako je to high side driver. Pritom, to nije samo high side driver, nego i high side driver plus low side driver. Kad smo već kod drivera, postoji moj bivši student Milan Darijević koji nam je napravio silne
donacije ovde na fakultetu. Ti driveri, ovo vam je test kolo za drivere. Dakle, imate različite drivere koje vam pravi neki proizvođač, ovde vam je velika izolacija napravljena, ovo su ti driverski čipovi, leme se prekidači, gornji i donji prekidač, objasnit ću vam šta je to, i onda možete na ovaj način da testirate osobine četiri različita drivera. To može da se proba i to fizički izgleda ovako. Ali o tome više na sledećem času. Pauza sada, da obrišem tablu i da se obavim. Stop.